Tamara, evo sreli smo te na sajmu automobila. Hello! Jel to planiraš da menjaš svoj lepi auto? Planiram da kupim još jedan pored ovog mog. Dobro, ti imaš auto koji je... AMG GT. Jeste, i mnogo zanimljive boje, pa me zanima, si ostala dosledna toj boji ili... Da. Pa ja sam, iskreno ti kažem, prije 3-4 mjeseca sam promenila rozu boju u ljubičastu, ali mislim da će sada biti ljubičasta boja. Sad je i ljubičasta. Jel tako? Šta si gledala ovde na sajmu? Kakve su cene? Pa, zavisi šta gledaš. Ali Porsche uglavnom. 2-3 Porsche sam. Dobro, a koliko sam videla, jedan je 300.000 eura. Pa jes. Poprilično visoka cena. Si spremna toliko da platiš? Pa vidjet ćemo. Jesam uglavnom. Ti ćeš da platiš? Lepomir će da plati. Izađem iz zatvora i vratim Bitcoin. Otkud vas dvoje zajedno? Ste se to slučajno sreli na sajmu automobila ili ste došli? Nismo, družimo se već koliko lepo, 4-5 godina. Tako, ništa nije slučajno. Da, ništa nije slučajno, sve namešteno. I bit će bolje. Ali je bilo bolje. Znači, dugo se družite. Družimo se dugo. Šta si ti, Lepomire, gledao ovde na sajmu automobila? Ja samo ostavim... Lepe devojke ili automobile? Između ostalo. Između ostalo, šalim se, BMW preferiram. I od kako znam za sebe, samo BMW vozim i tako će i biti. Dva su nestala preko noći, ali nema veze. Aha. Jesu, stvarno. Pa jesu. Pa si odlučio da kupiš treći? Kupit će još dva. Dobro, Tamara, zanima me, jel ti sama sebi kupuješ automobile ili... Sama sebi. Sama sebi. Nažalost, sama sebi. Nadam se da će se u skorije vrijeme to malo i promijeniti, ali... Očiljeno mogu samo da se nada. Jel to znači da još uvijek nisi našla onog pravog? Pa ne, iskreno ti kažem, ja volim da sam sama sebi svoj sponsor. Da sama sebi budeš svoj sponsor. Niko ne može sponsor. ništa da mi prebaci nikad u životu, kapiraš? I da kaže, vrati nazad. Da, vrati nazad. Ovako nemam kome da vratim bez sebi. Aha, u tome je caka u stvari, o vraćanju poklona skupocenih. Muškarci su postali u zadnje vrijeme, izvini Lepomire, ali... Si bila nekad u toj situaciji? A? Si bila nekad u toj situaciji? Bila sam više puta. Da ti traženo da vratiš neki možda skupoceni sat ili... U situacijama da finansiram muškarce, ali kažem ti, čak mi ni to ne smeta. Dok je meni lijepo, može sve. Jesi vratila sve to? Jesi vratila to? Nikad. Ja kad neko nešto dam, to ostane nečije. Nisam u fazonu kao, dao sam ti sad vrati. To je kao ljubav, što se deli više, ime više, tako i s parama. Pa jes. Ja i Tamara to znamo, pa idemo redom. Da, redom bacamo iz auta pare. Što više daš, više se vrati, tako kažu. Ne mogu da ne spomenem nedavno šta se sve pisalo po medijima. Možeš reći. Kako su te isprozivali da si sama sebi nasipala kečap na usta i tako dalje. Nije to prvi put. Da, nije to prvi put da sam sama sebi sipala kečap u usta. Navikli nešto. Šalim se kako se zove, znaš kako, meni je, ja sam u zonu, nek se piše pa bilo šta. O ti smetaju takvi naslovi, ti tračevi, jel demantuješ stvar? Sve što više ima hejt komentara i generalno hejt naslova, to znači da sam i dalje popularna. Što je dobro. Šta je zapravo istina bila to oko tvog rođendana, taj incident? Što sam ja rekla, kako se zove, ja sam se nešto čudno namještala zato što da mi ne bi ispalo dupe. Stavit ćemo ovo ovdje iza da ne gleda dupe, eto. Evo bravo, može. Kako se zove, šta si rekla, izvini molim? Jel ti smetaju ti naslovi i to sve što se piše? Ne, ja smeta mi uopšte, ja sam skroz lagana, meni je bitno da je meni dobro u životu. Kako se završilo to? Sve je okej na kraju. Ja njega nisam ni prijavila u policiju. Da, to si rekla da neće. Da. Kako se zove, sve je okej. Jesi ostala u kontaktu sa tim dečkom? Okej, spomnili smo, da. Ste se pomirili, jeste opet... Nismo se pomirili, ali smo okej odnosi. Niste zajedno? Ne, nismo zajedno, ali smo okej odnosi. Dobro, si sad solo? Ili imaš novu ljubav? Sama kao list na vetru, šta kažem? To, Dragana Nikolić. Pa s obzirom da ti drug, kako kažeš, pravi društvo na sajmu, onda bi rekla da si solo. Pa jesam solo. I ja sam. Jesam. Laži se. Laži se. Nedavno ti je bio i rođendan. Nedavno ti je bio rođendan, si proslavila. Kako je prošlo? Ja pravo ti kažem, s obzirom da se sve izdešavalo toliko rođendana, nisam ga ni slavila. Planirala sam neko veliko slavlje i svašta sam nešto tu organizovala i sve
Znači propalo je faktički. Ne, ja mislim da uopšte nije propalo. Kod nje je slavlje svaki dan. Pa da. Ili svaki drugi, zavisi. Bukvalno svaki drugi. Jedan dan slavimo, drugi dan umiremo i tako. Sve u krugu. Dobro, znači rođendan je propao, da kažem. Pa da, nije ta proslava bila. Nije svaki dan rođendan ili Nova godina, kako god hoćeš. Dobro, htjela sam ti pitam šta si dobila, nešto skupoceno za rođendan i od koga li? Jesi? Dobila sam par poklona, da. Jel bi mi izdvojila neki? Prošle godine bolje. Da. Prošle godine ništa. Bili su bolji, jel? Prošle godine nije bio nijedan. Samo je Tamara poklanjala prošle godine. Prošle godine sam samo ja poklanjala, ove godine sam dobila par dobrih poklona. Kao na primjer? Kao na primjer, predobre parfeme, svašta nešto. Jel uskoro putuješ negde? Planirala sam par putovanja, ali iskreno ti kažem, trenutno mi je samo na umu da radim. Da snimam, trenutno malo više YouTube i svašta nešto. Dobro, ideš na neku lokaciju da nešto snimaš možda? Trenutno planiram da radim samo u Beogradu, jedno mjesec, dana, mjesec i po, da se, što bi ja rekla, malo narukam parama i onda možemo doći. I onda ideš da trošiš? Da. Možda nam 2-3 mjeseca nema. Da, i sve tako u krug. Pa to, gde planiraš ili imaš u glavi neku destinaciju gde bi volila da ideš sledeće? Pa iskreno da ti kažem, ja sam svuda bila. Svuda sam bila, pogotovo sa tenisom, ranije sam se, kao što znate, bavila profesionalno tenisom, ne postoji, ali postoji kontinent na koji nisam bila, to je Australija, a sve države po Evropi sam bukvalno obišla, znači u Ameriku isto, nemam pojma. Gde odem, otišla sam. Jel i dalje pratiš tenis? Ne. Ne više. Sam prekinula da treniram, ne pratim. Što bi ja rekla, zgadio. Nije mi se tenis zgadio mi se trening. Ali imaš nekog omiljenog tenisera? Novak Đoković. Jesi se upoznao? On ti je komšija, by the way. On ti je komšija. Kad dođe u Srbiju, on je Da, komšija. Da, pa jel ga srećeš kad dođe tu? Srećem ga često. Kad god je tu, njegovo parking mjesto je 3 parking mjesta od moga. Tako da se srećemo u garaži često. Jeste se upoznali? Jesmo. Jel poznaješ i Jelenu i... Jesmo, poznajem ih, ono, da. Ranije sam ja kao mala i trenirala u njegovoj akademiji. Ovdje u Beogradu, tako da znam. I kakav je on ovako tu, kad ga sretneš u kraju, da kažem? Normalan, što bi rekao. Skroz normalan, dobro. Nikad ne bih rekla da je ono, svetski poznat čovjek. Znači kao sav normalan svet. Da. Dobro, srećeš tu u tvom komšiluku živi dosta poznatih. I dosta poznatih. Da srećeš Sašu Kovačević. I ovakvih enakvih. Da srećeš Sašu Kovačević, ali ideš u njegov restoran? Saše jedemo konstantno. Svaki dan? Znači kod Saše si na ručku svaki dan? Jesam. Kako kuva Saša Kovačević? Nije loše, ali nije ni Porsche. Jel ti kuva Saša? Odlično. Dobro, neke pevačice tu isto su u tvom komšiluku. Prvo ti kažem, ja gledam samo sebe, ali znam da ima dosta poznatih i, brate... I oni koji žele biti poznati. Da, i tako dalje i tako lijepo. Ne družiš se sa komšilukom? Ne družim se. Sa svima sam okej, čao i to, ali više ja volim neki drugačiji gas. Dobro, ideš u teretranu, treniraš? Ne treniram. Ne. Probala je par puta. Pa htjela sam da pitam da li ti Lepomir pomaže u treninzima. Alo, i Lepomir je digao ruke od mene, ljudi, rekao je nema više. Lepomir trenira? Sad u ovo vrijeme poslednje malo slabije, inače dosta sam godina, 20 godina je dosta. Znači sad si se opustio? A Tamara uzela po svoje. Da. Uvijek je lakše. Da. Ideš Bolje, ne najgore. A nije valjda dotle došlo? Nije, šalim. Da ste krenuli nizbrdo. Sljedeća destinacija je Jamajka, tu nisi bila. Da, bravo. A znaš zašto? Nekom život majka, nekom je majka. Da. A nama je majka. To znači da ćete na Jamajku zajedno? Na Jamajku da regujemo. Samo čilujemo. Dobro, znači zovite me da vas ispratim na aerodrom kad budete. Može. Ajde, uživajte u kupovini. Hvala puno. Ćao. Ćao.